Ovo je vas noća sa opriče. Ne spri, priđi sad Zokija. Ajde, dosta je bilo. Zokija opro majicu. Ivane, daj vam ovo šampon. Ivane, daj šampon. Ja ostave, nemoj Milane, dosta. Daj šampon. Nije, sad ću morati pravići sjeti. Lijepo mi je mater malo, kako mi je stavio. Lijepo mi je mamu. Ej, aj na pivu, Zoki. Aj na pivu. Daću ti ja majine gaće, ajde. Pa šta? Daži, ovdje da šampon. Ivane! Ivane! Zato da se istušira! Dosta, ajde! Ajde, mani ga onda se istušira. Ajde, voda je ovako sad plaćena. Stani! Vodaj ga! Jau! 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 Pojel kanal, gotov je. Udirio se drvo. Pošta me brije. Beži. Udari u drvo. Udavi će ga u kanal. Idi spasi brata. Koga je? Koga je? Znao. Aj, bez Zoki i bez telefona i bez majice. I bez šampona. A mi smo ostali bez Ivana. Hoćeš jesti supe? Ne mogu ti se. U tu kanal isto preko vode. Ne znam. Svi normalno kod nas ovaj... Potonule. Ona voda na papuče. Treba pa valje jes. Ajde, prekidi snimanje. Gotovo. Gotovo snimanje.